Zdrav se, čestitke! Dobreče, dobrodošli, dragi moji prijatelji, u ovu novogodišnju emisiju Pesmu za dušu. Još neki 5 dana mi je ostalo do dočeka 2023. I to će jako brzo proći, proleteti. Siguran sam da ste svi sad u ovih dana u nabavci. Dakle, od rane zore se kreće, te treba mi ovo, te treba mi ono. Troše se novci, troše se pare, troše se evrići, ali zato i radimo da bismo uživali. Na samom početku posebno želim da pozdravim orkestar o kome se priča ovih dana. Mogu slobodno da kažem da je orkestar koji se priča i da me dosta ljudi zove, kontaktira i pita kako doći do Nenada Simića i njegovog orkestra. A mi kažemo upravo za sekund ćete saznati. Nešto, dobro večer, Pejo. Dobro večer, veliki pozdrav tebi i tvojim gledalcima. Što se tebe i tvojeg orkestra tiče, znam da ste večeras malo u smanjenom sastavu, zato što jedan deo svira, ima se, može se, a drugi, tako je, hvala ti puno. Tvoje goste. Tako je. Tako, želo bi da, pre svega, pozdravim sve gledalce, da im poželimo lepo i ugodno veče. Lepo i ugodno veče i da u zdravlju i miru i veselju dočekaju novu godinu i ove lepe praznike. Tako je, tako je. Našem bubnjaru, koji trenutno nije tu, to je drugi bubnjar, da čestitamo. Tako je, danas je postao otac jedne devojčice. Sa srećom, znači i ovaj će za... Pa i on će... Još nije prijavio. Blizu je. Da pozdravim svoju suprugu Jovanu. Tako je. I čerku Lenku. Pozdravljamo ih od srca. I jednog gospodina iz Kruševca, mog velikog prijatelja, prijatelja našeg orkestra, koji je otvorio jedan lep restoran. Dobro. Kako se zove? On se zove Kocka Neša. Dobro. Restoran, ja sam zaboravio kako se zove. Dobro, nema veze. Sjetit ću se pa u sljedećoj emisiji. Nek se zove restoran Neša. Kod koga smo za Božić. Kod njega gostujemo. Da, bravo, super. I da predstavim orkestra. Može. Tu je Đole Jovanović na violini, klavijatura, solo Vlada Pribanović, Aleksandar Kokerac, saksofon i klarinet, Bojan Jovanović Zmaj, bas klavijatura i Nikola Mitić na bubnjevima. Sve čestitke. Ove što čeka za godinu. Da, za manje, vidjet ćemo manje, na slutima tu da je manje. Ali dosta naših gledalaca sad ovog trenutka bi volili da tvoj orkestar dođe. Jer kad vas pogledam ovako kako gospodski izgledate, koliko ste nasmijani, koliko ste srećni što radite ovaj posao, samim tim svaki čovjek koji pravi veselje bi volao da ima ovakav orkestar, jer kad mu se orkestar smeje na veselju, šta može da mu bude sem lepo? Tako je, i da držimo lepo raspoloženje među gostima. Tako je, kako može doći do vas? Na Instagram stranici Orkestra Nenada Simića, Facebook Nenad Simić ili direktno na broj telefona moj, koji je 063-620-600. Ti si rekao na svoj rizik. Ili preko Peje. A nemoj reći preko broj. Preko Peje imate popust 20% u narednih nedelju dana. Bravo, bravo. Sve čestitke. Narode, zovite i rešeno je sve. E, dakle, eto, ako u kojem slučaju pravite neku vrstu veselja, moja preporuka je da pozovete ovaj sjajan orkestar ili orkestar koji stvarno zavređuje pažnju i zavređuje da vam svira veselju. Dosta vas ima koji štedite i odvajate, što se kaže, odvaja se od usta, to se tako kaže. Odvajate da biste napravili neko veselje. Pa zašto onda na tom veselju ne bi gospoda svirala, a ne ljudi koji dođu onako sportski, majčice, ovo i ono i tako dalje. E sada, pre nego što nastavimo dalje emisiju, želim posebno da se zahvalim ljudima koji zavređuju ogromnu pažnju sa naše strane. U pitanju je doktor Milorad Tešić, koreograf, čovek koji ne štedeći, mogu slobodno kažem, ne štedeći svoje vreme, dosta vremena provodi na svom poslu i pomaže ljudima. Ovom prilikom posebno želim da mu se zahvalim. Zatim, profesor dr. Svetozar Putnik, direktor bolnice. Zatim, moju dugogodišnju prijateljicu Emiliju Nestorović, kardiologa, načelnicu odeljenja za transplantaciju srca u KCS. I sestre sve na odeljenju i doktorku Anu Mitrašević, pardon, Mitrašinović, Anut Mitrašinović. Želim sve da ih pozdravim i da kažem da bismo trebali da nam oni budu primer kroz naš život. Koliko bismo trebali da posvetimo pažnje ljudima i da poklanjamo ljubav i emociju u tolikoj meri koliko oni poklanjaju prema svojim pacijentima. Sve čestitke njima i hvala im puno što su tako divni. A sada, specijalno od mene, za mog kamermana koji me trenutno ne snima, EPP.
Pošto je novogodišnja emisija, reklame su kratke. Stoga želimo da pozdravimo Sandru Mladenović. Sandra, mikrofon ćemo koristiti koji pevamo. Da te pozdravimo. Drago nam je da si kod nas večeras. Dobro večer. Bolje vas našli. Veliki pozdrav svim gledocima. Što se tebe tiče, ovih dana se baš komentariše. Nova pesma je tu. Snežana Đurišić te proglasila svojom naslednicom. Nije li to onako težak teret, mogu slobodno reći tako. Kad je ona to izgovorila, ja sam onako to prihvatila tako kako jeste. Međutim, kad je malo prošlo vremena, shvatila sam šta je u stvari rekla. I onda mi je tek negde došlo do mozga što se kaže koja je odgovornost zapravo na meni dalje. Ali eto, hvala joj od srca na tome. Ja se nadam da ću svojim radom nekako i glasom uspeti da opravdam to njeno poverenje i njeno očekivanja. Siguran sam, sigurno će biti tako, ona kaže moja. Tako je. Ona te je već spojila. Da, da, odlično. I neko koga mi prosto svi volimo, obožavamo, moja komšinica, dama, prvenstveno dama, sjajan pevač, i šta da kažem, sem koja ima mnogo, mnogo, mnogo lepih pesma koje ćemo večeras čuti u novogodišnjoj emisiji, Jelena Broćić. Dobroveče, Pejo, dobroveče dragim kolegama. I naravno svim našim gledalcima. Hvala ti na ovim lepim rečima. Ja sam namjerno večeras odabrao specijalnu novogodišnju emisiju u kojoj ću imati tri vokala. Svi kao prave novogodišnju emisiju, prvo da ne kažem da ja nisam. Ja sam prvi taj koji je pre 30 godina imao 20-30 pevača. I onda nikako da u stvari pevač dođe da peva jednu pesmu i kao gotovo. A ovako je lepše da svako od vas otpeva po 20 pesama pa da sačekamo 2023. A utoliko mi je draže zato što si ti izuzetno muzikalan i znaš šta je prava muzika, pravi pevač i tako da. I onda sam odabrao samo najbolje i večera ćemo uživati u tome. Semir Jakić, Semire, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje vas našao. Hvala ti na poslu. Čast mi je uvijek da sam gost u tvojoj emisiji i jako mi je drago, evo, ovaj... Kao što rekao, da sam tu ponovo sa našim gledalcima pored naše ekrana. Pozdrav i za njih, naravno. Pozdravljam i sve moje prijatelje koje me trenutno gledaju i sve širom svijeta. Imali smo skoro priliku, to smo mogli biti mi, da čujemo premijerom u našoj emisiji jedna jako lepa pesma, ali nije na odmet da pomenemo ko je komponovao, ko je pisao. Dejan Kostić je kompozitor, autor, Rade Rakazov je radio tekst, Haris Dubica je propratio to sve lijepo onako spotom jednim lijepim. Ajme da krenemo onda sa tom pesmom. Na samom početku mi ćemo biti džentlmeni pa ćemo mi krenuti sa emisijom. A tu je i Neša sa njegovim orkestrom. Da čujemo baš tu pesmu, to smo mogli biti mi. Izvoli. Bože, hvala. Mladi par sa djetetom, ja ih gledam sa osmijehom, sa osmijehom i sa suzom, malo sa srećom, malo sa tugom. Sa osmijehom i sa suzom, malo sa srećom, malo sa tugom. To je jedini bio moj san, sada to ste oni ti. Ja zauvijek bit ću sam, to smo mogli biti mi. Ali sudbina nije htjela da mi snove ostvari, jer si drugog zavoljela. Par sa djetetom, kruna ljubavi i topli dom. To je sve za čime patim,
kad se praznoj ja kući vratim. To je sve za čime patim, kad se praznoj ja kući vratim. Hej, to smo mogli biti mi, to je jedini bio moj san, sada to ste oni ti. Ja zauvijek bit ću sam, to smo mogli biti mi, ali sudbina nije htjela da mi snove ostvari, jer si drugog zavoljela. Biti mi, to je jedini bio moj san, sada to ste oni ti. Ja zauvijek bit ću sam, to smo mogli biti mi, ali sudbina nije htjela da mi snove ostvari, jer si drugog zavoljela. Specijalna novogodišnja emisija i siguran sam da smo vas potrefili odmah sa prvom pesmom, što kaže naš narod. Prva pesma, pravo u srce. E sada, idemo Sandrice, Devojačke suze. Pesma koja je nova, je li tako? Moraš mikrofon da uzmeš da bi... nova je pesma. Ja sam trebao da budem premijeran. Ali, šta se desilo? Nesuglasica sa našom Dejanom. Dejana javila ovo, ti sačekala, ti došla, itd., itd., ali nebitno. Evo, sad smo ovde i imamo vremena i da je čujemo. Ko je komponovao, ko je pisao? E ovako, znači muziku je radio Aleksandar Milić Mili, aranžman Vladan Stojković i Marko Gluhaković i što tiče teksta Saša Lazić, tako da, eto. Ajde, vidimo Snežanu Đurišić u mladim danima. Izvoli, izvoli. Hvala lepo. Tako je
bravo, sve čestitke. Dakle, opravdano, opravdano, nešto slažeš se sa mnom, opravdano sve. E, sad ćemo čuti našu Jelenu Broći i pesma Merak, je li tako beše? Ko je komponovao, ko je pisao Merak? Biljana Spasić je pisala tekst. Moja koleginica, voditeljka. Mislim da je Dejan Abadić radio aranžman, Raca Sofronijević svirao harmoniku, jedna lepa ekipa. Bročićka je pevala. Odabrana, Bročićku znamo, izvolite. Moja ljubav voli merak, voli lutanja, ostak željna da kraj njega zaspim ja. Zavele ga, odvele ga noći kafanske, to su vrele muške duše balkanske. Tamo gde se pije, on naručuje, nikad tužan nije da zlo ne čuje. Opet ide rano, moj meraklija, prokleta kafano, ja volim ga. Kad pesma nađe zna da čašu polomi, nema nigde nikog koga ne voli. Moja ljubav voli merak, voli lutanja, ostak željna da kraj njega zaspim ja. Tamo gde se pije, on naručuje, nikad tužan nije da zlo ne čuje. Su nama žive, zdrave, drage naše dame, a i boga mi kafane. Pa lepo se ja sve ovo sklopio. E sada, u ovoj novogodišnjoj emisiji imamo prijatelje emisije. Želimo da vam skrenemo pažnju. Ostalo je još nekih 5 dana do dočeka nove godine. Informacija za sve vas. Još nekih 60 ulaznica su slobodne u slobodnoj prodaji. Dakle, 60 ulaznica. A gde? Pa gde biste drugde nego kod Denisa i Srbe. Dakle, evo ovako, došlo je do jedne promene i rekao sam, dok sam najavljivo u ovaj novogodišnju noć, rekao sam da će dešavati se dosta lepih promena itd., a one su se i desile. Zašto? Zato što će pevati za vas Adil, zatim tu će biti Emir Habibović. I došlo je do promene. Pevaće Lidija Janković, koju vi prosto obožavate i volite. Zahtevali ste, zvali ste gospodina Denisa i gospodina Srbu, zvali ste milion puta i rekli da li bi mogli Lidija, da li bi mogli Lidija, a oni su rekli a što ne bi moglo. I dakle, Lidija je tu sa nama. Vodit će program, ko bi drugi, a dar, samo da kažem, bit će tu i Jelena Marković, zatim vodit će program Dragana Katić, Vesta Milanović i Zoran Pejić-Peja. Biće tu orkestar Vlade Šileta i videli ste u prošloj emisiji, bili su nam tu i Jelena i Emir
i svi redom, dakle, i Adil. Bila je jedna jako lepa emisija i moram da kažem, od 400 televizija bili smo najgledaniji. Sponzor u toj noći, ovo je ulica, a da, moram da kažem broj telefona za ovih 60 ulaznica što je ostalo. Broj telefona je plus 43-660-81-57-811. Dakle, lako se pamti. Plus 43-660-81-57-811 je broj telefona. Rekao sam još 60 ulaznica i nema više, narode. Biće mi žao za sve vas koji, ako nas budete gledali u reprizi, a sve maltene rasproda, biće mi žao. E, stoga požurite. Da, da kažem, gospodin Lukić će biti sponsor u toj noći. Gospodin Lukić vam nudi sve što vam je potrebno vezano za automobile. Dakle, ako želite da imate baš ovakav auto koji ćete vidjeti u narednih sekund, evo ga, bilo koje od ovih automobila, ako želite, vrlo lako se možete dogovoriti sa gospodinom Lukićem, jer ne morate da imate novca, dovoljno je da imate dobru volju i želju. Odete za 15 minuta, vaš kredit je odobren, dobijate auto, evo mlađi Lukić to rešava, dakle i brže od 15 minuta, dobijate vinjetu za autoput na godinu dana, dobijete prijavu auta, šta ćete više? Dok vi popijete kaficu, vozilo vas čeka. Gospodin Lukić, upravo vidite na malim ekranima gde možete ga potražiti. U pitanju je 14. dakle bi cirk i sve je rešeno. Bilo koje vozilo da vam je potrebno, javite se, generalni sponsor gospodin Lukić će vam izaći u susret tako što će vam odabrati kao što je odabrao i meni. Moram da se pohvalim da sam uzao Mercedes od njega i da sam prezadovoljan. Za godinu dana nisam mu promenio ni ulje. Eto, sve vam je jasno. Da, sve vam je jasno. E, sve, majke mi moje, sve jasno. E, idemo dalje. Specijalno skrećemo pažnju u novogodišnjoj noći. U ovoj specijalnoj emisiji tu nam je i Elit perionica. Za sve vas koji imate lepe automobile, kupite kod generalnog sponzora, gde ćete drugde nego do Elit perionice. Oni se nalaze u 6. bicirku, Linkeve Zile 90-92. Dakle, to je adresa, a broj telefona je plus 43-699-813-07766. Dakle, no, ako zovete iz Beča, 0699-813-077-66 je broj telefona za vaše pozive. Ako kojim slučajem nemate posla, u Elit perionici uvek se traže radnici. Zašto? Zato što posla ima preko glave. Što se kaže, ima se, može se. Idemo dalje. Sada specijalno za sve vas, kada smo već kod Beča, postoji jedan orkestar, tamburaški orkestar u kome će naš večerašnji gost svira. Ali on je večeras odabrao i pripremio nešto što ćete čuti i sigurno vam se dopasti. Obratite pažnju. Aleksandar Vučković i drugarsko kolo. Aleksandre, molim te, pridruži nam se. Ja ću ovako da te pozdravim i prvenstveno da ti se zahvalim na stylingu. Pa ti imaš isti sako koji ja što imam. Sve čestitke, sve čestitke, sve čestitke. Dakle, modu pratimo. Naravno. I sve čestitke. Hvala. Mnogo mi je drago što se večeras, ovako se samo okreni da nas naši gledalci vide. Mnogo mi je drago što ćemo večeras predstaviti tvoje novo kolo. Tako je, takođe i meni je velika čast što mogu u tvojoj emisiji da predstavim moje novo kolo. Da kažemo, ko je komponovao, ko je radio to kolo? Autor ovog kola je moj veliki prijatelj, koga ovim putem pozdravljam, Branko Bako Jovanović. Aranžman je radio kompletan orkestar, momci iz orkestra, da najavim i ostalu ekipu. To je Krsta Nikolić, Bako, Branko Jovanović, Žika Srem, Saša Jovanović, Miloš Jovanović i Mića Jovanović. Sve čestitke za njih, ali ja moram da pohvalim Baku, on je svetski. Svetski šampion tamburice, dakle, nema koje titule, nema i koju titulu on nije dobio. Neverovatno da, eto, u saradnji sa njegovim ocem koji je zakupio celu pola beča. Tako je, gospodin Dragan Šnicla. Kako beše? Dragan Šnicla. E, jeste, bravo. Pozdravljamo ih ovom prilikom. I evo, jednog poziva, nikad mi se nije desilo da u mojoj emisiji bude tako jedan tamburaški orkestar. Voleo bih da dođete. Gde sad vi svirate? Mi sviramo u
poznatom bečkom restoranu, restoran Semendrija, na Meksiko se. Plac. Bravo. Tako je, Peco, Pejo, imaš pozdrav od vlasnika Pece Barnića. Pozdravljamo i njega sve. Pozdravljamo ih srca. Ja tamo moram da kažem da ubedljivo najbolja jagnjetina praste. Sve je tamo dobro, da. Ali kida, kida. Ovih dana idem, bio sam juče prekuće, nisam mogao da svratim, bio sam samo na iznenađenje nekog rođendana. Ali evo, ovo četvrtka ću već biti u Beču i družit ćemo se. Želim ti puno sreće, puno uspeha. Što se tebe tiče, o tebi se dosta priča, ali je tebe trebalo da narod upozna. Tako je. Lepo je kada se čuje tvoje zvuci, tvoje harmonike i kad ljudi pitaju ko to svira. Oni kažu, Aca, oni kažu tvoje ime, Aleksandar. Sad bi lepo bilo da vide i tvoj lik. Naravno. Mislim da je to kruna tvog uspeha, da. Baš u ovoj emisiji. I želim ti puno sreće. I želim ti puno uspeha. Hvala puno. Ja samo moram još da samo kažem, saksofon je odsvirao Igor Zekutor, a bravo. Miks je radio Miloš Markaš. Sve smo rekli, Igor nas i gleda sigurno večeras. Izvoli, želim puno sreće, izvoli. We'll be right back.
Bravo, sve čestitke. Aleksandar Vučković, imaš hit kolo. Sve čestitke, hvala ti puno. Vidimo se u Beču vrlo brzo. Dakle, odavno nisam čuo ovako dobro kolo. Odavno, verujte mi, svaka čast. E, idemo dalje sa emisijom. Broj telefona, znate, 40 40 500, ako želite da nas pozovete. A ako kojim slučajem želite da nam pišete, pišite nam na Instagram itd. itd. Sandrice, ako može, e, kad bi me majka ponovo rodila, da razvalimo od samog početka. Mora da može. Da se ponapijamo nova godina. Idemo samo veselo. Izvoli, ajmo. Nastupala si do sad po raznim emisijama, ali posle ove moje emisije videćeš šta će se desiti.
neverovatno koliko moju emisiju prate. Prvenstveno moram da kažem ljudi koji vole muziku, a zatim svi oni koji prave veselja. I oni kažu, a čim svira orkestar ovaj kod peje, mora da je odličan. Čim moji pevači pevaju, mora da su vrhunski, a to se i čuje. I vidjet ćete, daj Bože, da bude kao što je bilo, na primjer, sa Vericom Šerifović. Verica Šerifović došla, jednu emisiju otpevala i sutra dan postala Verica Šerifović. I to mi je drago. E, a, što se djeco tebe tiče, mislim, nema šta, samo da malo podignemo cenu. Samo malo cenu da podignemo. E, a ja ako mogu da pohvalim orkestar Nenada Simića, ja stvarno prvi put slušam ove momke i mogu da kažem da sam oduševljena. Perfektni. Perfektni su, nasmejani, raspoloženi i tako dalje. E, ajmo sada da zamolimo, Semire, tebe da nam otpevaš jednu pesmu po tvojom izboru. Ajmo da, ajde, možeš slobodno koju hoćeš ti. Može. Može. Evo, može i Robinja, ako je, vidim da je dosta traže. Ajde. Ajde, izvolite. Idemo.
njega si mlada uvela, zbog koga si otrov popila. A njemu poslednja. Meni si prva, a njemu poslednja. Bravo, sve čestitke. Semire, jednom u tvojih, na tvojim takmičenjima su te upoređivali kao, mogu slobodno reći, zamenika Šabana Šaulića. Pa, hvala svima koji su me upoređivali sa Šabanom. Mislim, to mene zaista imponuje. Ja ti to opravdavaš svojim glasom? Pa ja to volim da kažem, bravo. Pijam svojim glasom i nekako, ajde, da kažem da sam dobra kopija. Lepo je imati svog uzora. Jeste. I ja sam imao svog uzora. A onda jednoga trenutka, kada, znaš kako ono što kažu, kada već možeš, onda se treba osamostaliti i imati svoj stil. Slažeš se sa mnom? Tako je. Šaban je isto, pokoj Šaban je isto imao uzore u Safetu Isoviću i, ne znam, Nedeljku Bilkiću. Ali je posle toga zadržao svoj stil. Jeste. I hvala vam na lepim pesmama koje ste odabrali večeras. Zvezda Danica, ako može, Jecika, moja komšinica. Izvolite. E, moram da kažem, ovo je specijalno za Ljubišu Nikolića. Inače, on je jedan od vodećih ljudi u hotelu Mons Vienna. Dakle, veliki pozdrav, Ljubiša, za tebe. Pozdrav. Veliki pozdrav. Vidimo se u sredu da se družimo. Par dana moramo biti u Monsu. Nema. Oh.
Bravo, sve lepe pesme pevamo, ali kao što smo i najavili, kao što ste imali priliku da našem profilu Pesmu za dušu ili Instagram i čak na Grand portalu vidite da ćemo imati i dosta promova. Želim da vam predstavim jednog mladog Dasu koji grabi velikim i krupnim koracima ka našoj visini. On se zove Oliver Mijanović, inače pesma Sve za tebe, Olivere, Olivere, blago nama. Prvo da te pozdravim. E, Olivere, o tebi se sve zna. Hvala puno. Hvala onako jedinoj najavi. Da. Hvala ti na pozivu. Ličiš na tatu što se tiče izgleda. Pa, ceo život sam u treningu, što se kaže. I tata trenira. Pozdravljamo ministra. Ona sad gleda. Veliki pozdrav, naravno. Izviniš da prekada moram pozdraviti samo moje divne i drage kolege i naravno sve ovdje u studiju. Jedan veliki pozdrav za sve gledalce Kraj malih i krala širom sveta. Da. Nova pesma je u pitanju. Tako je. Ko je komponovao, ko je pisao? Muziku i tekst je radio Marinko Ciperipi, aranžmane Goran Ratković Rale, spot Nešo je, tako da jedna sjajna ekipa Sarnika za moj prvenac. Odobran, želim ti puno sreće, puno uspeha i želim ti da budeš velika zvezda kao što i zaslužuješ. Izvoli, idemo. Hvala puno. Sreću novoj ljubavi želim ti zlato moje. Oni što ostaju tuguju uvek za oboje. Sve za tebe, meni ništa nek ne ostane. Još ne postane sve na pola, osim bola delili smo mi. Sreću nosi meni tugu, samo ostavi. Da se opet vratiš meni, sve što imaš jednom daćeš, al na kraju izdajice, kao ja tugovaćeš. Sve za tebe, meni ništa nek ne ostane, samo i ti da tužnije još ne postane. Sve na pola, osim bola, delili smo mi. Sreću nosi meni tugu, samo ostavi. Meni ništa nek ne ostane, samo i ti da tužnije još ne postane. Sve na pola, osim bola, delili smo mi. Sreću nosi meni tugu, samo ostavi. Bravo, odličnu pesmu, imaš hit 100% kao vrata. Sve čestitke, pozdravlja te tvoj drug kao rođenog brata. Idemo mi sada sa našim lepim pesmama da čujemo pesmu Hoćemo rođeni jedno za drugo. Možemo rođeni jedno za drugo? Ma može, sa Nešom može sve, sve može. Može. Ubuci jaj, u duši raj, iz
Kaže za naše gledalce, sa tobom sam htio, ako može, da nam otpeva Semir. Mi kažemo, a što ne bi moglo? Baš u ovoj novogodišnjoj lepoj emisiji. Pesma za bravo, dušu, bravo, jeste, jeste. Ajde, nek bude sad jedna moja pjesma. Može. Što od bola jači je i na njemu tvoj lik, ti si tu kao pobjednik, a ja i da zaplačem. S tobom sam htio ono što nisam drugima, da zauvijek budeš moja ljubav najveća, a što mi je veća od Bosne duga, to je tvoja zasluga. S tobom sam htio ono što nisam s drugima, da zauvijek budeš moja ljubav najveća, a što mi je veća i od Bosne duga, to je tvoja zasluga. Ugledam, to od mene jače je. Sklopim oči, vidim te, otvorim ih, vidim sve i dno gdje dovela si me. S tobom sam htio ono što nisam s drugima, da zauvijek budeš moja ljubav najveća, a što mi je veća i od Bosne duga, to je tvoja zasluga. S tobom sam htio ono što nisam s drugima, da zauvijek budeš moja ljubav najveća, a što mi je veća i od Bosne duga, to je tvoja zasluga. Thank you.
što nisam s drugima, da zauvijek budeš moja ljubav najveća, a što mi je veća i od posle tuga, to je tvoja zasluga. Bravo, momci. Bravo, sve čestitke. Mnogo mi je stalo da čujemo pesmu bar malo. Dobijamo dosta poruka. Ja ne mogu da čitam sve poruke od naših gledalaca, ali vas obožavaju. E, sve sam rekao. Čestitke i idemo dalje sa lepim pesmama Sandrice. Dobro jutro, Šumadio. Traže da čuju jedna od najdražih. E, onda su naši gledalci znali šta biraju. Sjajno, izvoli. Plane probudilo i strane se slivaju brzaci.
Čestitke, sve čestitke. Ja sam rekao, mogu slobodno da kažem, u ovoj novogodišnjoj emisiji tri vokala koja blistaju, blistaju. Semire, ako može, pesma svirajte, napravit ću lom. Ajmo, ajmo, dobijemo dosta poruka, mi pokušavamo neke vama da ispunimo, ali se trudimo da onih koji najviše ima, da te vam i pevamo večeras. Tako da, uživajte. Idemo samo sa lepim pesmama. Šta da kažem drugo, sem još malo pa srećna na Novu godinu. Još malo, još 5 dana. Napravit ću lom, dosta je bola u srcu mom. Svirajte, svirajte, napravit ću lom, dosta je bola u srcu mom. Svirajte, napravit ću lom, dosta je bola u srcu Svadbene kočije, ako možemo, kaže Peo, da čujemo večeras sa vaše strane, mi kažemo, može i svadbene i one Deda Mraz što vozi, sve imamo kočije večeras i sanke, sve imamo. Zvončići.
Bravo, sve čestitke. Ja sam siguran, dragi moji prijatelji, da uživate večeras u ovoj specijalnoj emisiji Pesmu za dušu, dakle novogodišnjoj. A da kažem da je Peja sinoć bio u Beču, evo, jutros došao, doleteo, ima se, može se, avioni, ovo ono. I bilo je pripremljeno jedno iznenađenje za jednog sjajno našeg drugara, prijatelja, gospodina Gorana Kazanovu. Tu je bio i moj kolega Žika, pa da vidimo šta smo mi to zabeležili, a posle toga EPP od nas za Kazanovu i za njegov rođendan. Ajmo! Bečka ekipa Grand Televizije prisustvovala je rođendanu najpoznatijih bečkog pevača Gorana Kazanove. Njegova supruga Silvana je kompletnu zabavu osmislila i organizovala u velikoj tajnosti. Sve je bilo spremno za veliko iznenađenje. Sve je počelo Kazanovinom pesmom Rođendan koju je izvodio Enji Habibović. Ovo je moja ljubav i niko ne da te. Ovo su dobro nam došli svi. Ljudi, majko, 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 šta je ovo? Pa kaže, nek večno sreća te prati, Gorane, brate moj. Svijet moj dan, sreća ti rođendan. Pali svetlo! Danas je tvoj dan, sreća ti rođendan. Zatim su se mikrofona latile i ostale Goranove kolege. Barbike, Dušice Ikonić, Aleksandar Lisanović, Bojan Vasić i mnogi drugi. Evo, nastavljamo dalje emisiju. Moji gosti hvale moju režiju, kamermane, organizatorku moju. Sve pohvale za sve njih. Tragovi prošlosti, ako može Sandrica da nam otpeva, a mi kažemo, a što ne bi moglo specijalno uz Nešu, Nešo i tebe i tvoj orkestar, izvolite.
tuga mi od nekud znamo. Sve mi tvoje nedostaje, ako može, a mi kažemo može, ili ti, a što ne bi moglo, izvolite. Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripadaš sva. Sanjao sam to i volio nebo da mene budi i sna. Odlazim pod prozore tvoje, da ugledam te samo na tren. Ogrem dušu da oteram dugu, tako sam i ostavljen. Nisam našao mir, ni sa jednom osto, samo dublji je mir, što me vuče na dno. Sve mi tvoje nedostaje, otkad se bez tebe budim. Sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne poludim. Sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje. Sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje. Sam gluposti mnoge, da oteram te od sebe ja. Ni slutio nisam da volim te više od života malena. Sam odlazim pod prozore tvoje, da ugledam te samo na tren. Da ogrijem dušu, da oteram dugu, tako sam i ostavljen. Nisam našao mir, ni sa jednom od sto, samo dublji je vir, što me vuče na dno. Sve mi tvoje nedostaje, otkad se bez tebe budim. Sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne poludim. Sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje. Sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje. Kad se bez tebe budim, sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne poludim. Sve mi tvoje nedostaje, tražim oči kao tvoje. Sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje, i vrati mi se milo moje.
Ja se trudim, pošto je novogodišnja emisija, da pevamo što više, da što manje pričamo. Iz toga od života jača, ako može, a mi kažemo može bez plača. Od života jača, bez plača. Idemo. Sedi pored mene, ne mogu sama kad ova pesma krene. Svašta mi reci, al mi ne sudi, sad mi pokaži da nisi kao drugi. Da li bi nekad kad bi loše krene, ruku u vatru stavio za mene? Pustio suzu kad se meni plače i voleo od života jače. Da li bi nekad, kad mi loše krene, ruku u vatru stavio za mene, pustio suzu kad se meni plače i voleo od života jače. Samo pusti da vreme čini svoje, svašta mi reci, al mi ne sudi, sad mi pokaži da nisi kao drugi. Da li bi nekad, kad mi loše krene, ruku u vatru stavio za mene, pustio suzu kad se meni plaše i voleo od života jače. Da li loše krene, ruku u vatru stavio za mene, pustio suzu kad se meni plače i voleo od života jače. Noći i ovoj večeri imamo prijatelje emisije. Stoga veliki pozdrav za gospodina Srbu i Denisa Miloševića koji organizuju doček nove godine 31. Svi već znate gde je to. A evo mi ćemo napomenuti, to je Mozaik Event Center koji će 2023. godina dočekati. A pevaće za vas Adil, zatim Emir. Kao što sam rekao, mnogi od vas su tražili Lidiju Janković, ona će biti tu, Jelena Marković. Orkestar će biti Vlada Šile, Energy Band, zatim broj telefona za rezervacije. A da, da kaže, voditeljke programa, dve šarmantne dame i gospođe, prvenstveno Dragana Katić i Vesna Milanović
i jedan dečkić među njima, Zoran Peć Peja. E, broj telefona za rezervaciju je +43 660 8157 811. Dakle, +43 660 8157 811 je broj telefona za sve vaše pozive. Generalni sponsor u toj najluđoj noći biće gospodin Lukić zajedno sa njegovom familijom, rodbinom. Kao što smo rekli, ako vam je potreban auto, dovoljno je samo da prošetate do adrese koju vidite na vašim TV ekranima i da odaberete auto koji vama je na želji. Tamo ima otprilike preko nekih 150 automobila, tako da sve što vam padne na pamet, evo, ima i onaj RAM. Dakle, što u Americi se vozi, imamo i u Beču. Dakle, ima i BMW, ima šta god vam duša želi. Dobijate na godišnjem nivou plaćenu vinjetu za autoput i dobijate prijavu. To je, dakle, od gospodina Lukića i njegove familije veliki pozdrav za našeg generalnog sponzora. Idemo dalje. Kad već kupite auto, trebalo bi i da ga sredite, doterate, operete. A tu je Elit Perionica. Sve što vam je potrebno na jednom mestu možete naći u 6. bicirku. Elit Perionica, koja, mogu slobodno kažem, je broj 1. Svi vi koji nemate posla, možete se zaposliti i rešiti svoju egzistenciju. A kako drugačije nego sa dobro plaćenim poslom. Pozdravljamo Elit Perionicu. Oni se nalaze link Menzile 90-92. Broj telefona je 0699-813-077-66. Dakle, 0699-813-077-66 je broj telefona za sve vaše pozive. Sve što vam je potrebno, dakle, imamo na jednom mestu. E, idemo da čujemo još po jednu pesmu, pa da se rastajemo, da čestitamo ono 10-9-8-7, znaš, ono kao Nova godina. Ajmo, Sandrice, još jedna pesma sa tvoje strane i počinu da vam se stvarno zahvalim od srca, ali sam vas namučio da pevate, ali dobro, ali mislim da uživate. Izvolite. Kaže ovako, pozdrav Peo, pozdravljam tvoje goste i da te obavestim da uskoro dobijaš nagradu muzičke estrade Zlatni mikrofon za najboljeg voditelja na prostoru ex-Jugoslavije i dijaspore. E, sad čekaj, poseban pozdrav za moju nišliku Sandru Mladenović, koja je nedavno dobila nagradu Zlatni mikrofon. Ba, ti ćutiš, ti ne priznaješ. Ti ne pričaš ništa. Bile su dve nagrade u pitanju, evo ako mogu da spomenem. Može. Statua carice Teodore i cara Konstantina. Bravo. I treći je bio Zlatni mikrofon. Znači, od jedan put tri nagrade. E, i pozdrav za sve prisutne. Još jedan put sve najljepše u 2023. Želi Sale. Sale, hvala puno. Idemo dalje. Bako, gitarista sa familijom, nas sad upravo gleda. Ako možemo pesmu, se mire po tvom izboru, nešto. Odaberi nešto lepo. Eto. Momci, odaberite nešto dobro. Sretne da hraniš i sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Sve.
što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Bez tebe sve je drugo, tebi više važno, samo mene volela si lažno. Sve je drugo, tebi više važno, samo mene volela si lažno. Čestitke. Jeco, idemo sa tvoje strane. Takođe, Bele Rade u milionskom broju su se tražile da prodamo po jednu, zaradili bi milione. Da, malo li je. Sada krade, kome svoje srce
E tako, hvala vam puno. Želim da se zahvalim Sandrice Prepućko dnevnoj emisiji. Prvo, nadam se ne i poslednji. E tako, ne, nije. Ja sam oduševljen za tome i tvoje pevanje. Hvala najlepše. Pa evo jedna završna reč sa tvoje strane našim gledalcima. Evo, ja bih prvo da se zahvalim vama na pozivu u ovu predivnu emisiju. Inače, jedna od mojih omiljenih. Hvala. Ne zbog voditelja, nego zbog emisije. Zbog same emisije, dobro, zbog dobro, svega, zbog orkestra dobro, i zbog dobro. Svih. Hvala vam puno na pozivu. Nadam se da se družimo i u nekom narednom periodu ponovo. Želela bih da pozdravim svoje roditelje, svoju porodicu celu i evo da poželimo ljudima sve najbolje u novoj godini, da su živi, zdravi, srećni, mir u duši i sreća. Pa šta god ona za nekog bila, to im želimo. To im biti neki milijončić nekim imaju. Pa dobro, nije odmah. Jeca, hvala i tebi. Hvala ti što si me pozvao u ovu divnu emisiju. Svim našim gledaocima, svima vama želim da budete zdravi, budete srećni. A inače, volim tvoju emisiju zbog pesama koje su zaista prelepe, ali više volim zbog tebe. Ti si zbog voditelja, hvala ti. Hvala ti puno, hvala ti. Dobro, ja ne bih zamerio da je rekla zbog, ne zbog voditelja, nego zbog njegovog sina. Ja bih to nekako lakše shvatio. Šalice. E, i Sebre, hvala i tebi puno. Hvala, ja mislim da... Hvala tebi, Pejo. Ja sam zaista uživao kao i uvijek što uživam. Iskoristit ću naravno priliku da najavim novu godinu. Može. Ključ, Koloseum, diskoteka, znači Krajina. Vidimo se ako Bog da, svi ste pozvani. Eto, to je bilo još jedno izdanje emisije, dragi moji prijatelji. Želim vam u 2023. puno zdravlja. I po koji milion evra nek vam se nađe onako u džepu, pa vi se snađite kako znate i umete. Toliko od mene, vidimo se za nekih, boga mi, desetak dana, malo moram ja odmarati. Jedno kolce, nešto za sam kraj. Hvala vam puno i srećna i vama nova godina. Idemo kolce za kraj, a mi idemo na kaficu. Izvolite za mnom.